Ja sam i ranije tvrdio, ja Lunu ne poznajem, ja znam ko dete. Ona jeste razmažena, bože moj, toliko su dete napali u nekim stvarima, ona se zaljubila, to je klinika. Mislim, šta očekivati od nje? Ja više krivim, dobro u redu, ali ja više krivim Slobu. Sloba je bio oženjen čovjek, bez obzira kakav je bio brak, mogo je da sačeka reality pa da bude s njom. A ovo što se sve desilo posle toga, to je već nešto drugo, ali ne treba nikom zameriti, ja ne osuđujem nikom, tako da šta bude, bit će sa njima, neka mi se srećem jednim. Sani, ja sam sada setio samo jedne situacije koja je bila na farmi kada je Natalija tebi u jednom pismu poželjela još jednu bebu. Ja se nešto dešava po tom pitanju? Radili smo na tome, to je bilo sve par godina, ništa, nisam uspio, slab sam bio. A sada? Ma ne, može sad kakve, nemoj zezati, klinac ima 24 godine, sti normalno. Ti i Natalija ste jako mladoliki i super izgledate, klinac vam ima 24 godine. Da li vam je nekad neko ko hoće da vam udeli kompliment pitao da li vam je to mlađi brat? Da li se to dešava? A šta? Pratit će objave po Instagramu. Kada si ja jednu anegdotu šta je bilo sad skoro na bazenu, znaš, svi gledaju Nataliju, znaš, ono kao, i sad niko ne poredi mamu i sina, jel, niko ne poredi, i kaže, on kaže, ej mama, ako čuti bre, pička ti matera, koja mama, kaže, vidi, kaže, ovaj kliki koji ja izgledaju ti poredi, znaš, oni ne mogu da shvate da je ona njegova mama i ne izgleda tako, jednostavno, dobro, okej, psihološko profilo smo drugačiji, imamo svoje, ne znam, šta je on, ko sam ja, gde je on, šta može da kaže, poštovanje na prvom mjestu roditelja, to se podrazumeva i tu nema šta. E sad, druge stvari, to uče malo i drugih, malo nas, okej, momak, Natalija je super, malo je naravno teško i meni i njoj, ovo će za nas biti jedan period, kad smo razdvojeni, nikad nismo bili razdvojeni, sem ono jedno na farmi, to nam je najteže pada, jeste, bit će tu svašta, znam ja, vidim, baš su ribe ovde, wow, super, prezgodne su, devojke su prelepe, nema šta, i momci su super, vidim, taman da se poveže jedno s drugim, ali bože moj, kažem, ne znam se tu šta će biti, vidim tu neko malo više, malo manje, u suštini vidim da su ljudi normalni, da su okej, znam da zašto su sutra, družit ću se koliko god mogu pomoći, oni meni valja, vidjet ću. Hvala Sani, hvala.